Iz dana u dan s patrijarhom Pavlom. Naše je da se potrudimo, a Bog će pomoći da dorastemo vremenu. 7. 20. april. Prepodobni Georgije Mitilenski. Vaše svetosti, šta biste posavjetovali nama, srpskim sveštenicima, kako da u vremenu kao što je ovo u kome živimo na početku 21. veka na najbolji mogući način ispunimo svoju svešteničku dužnost? Sveštenici, vaša je dužnost da propovedate evanđelje. Sveštenik propoveda i rečju i ličnim primerom, naročito primerom. Ako vi u svome životu budete ispunjavali evanđelsku nauku, pa makar ni jedne reči ne kazali, vaša će propoved biti uspešnija nego li ako budete krasnorečivo govorili, a ne budete evanđelski živeli. Prva crkva je imala drvene putire, a zlatne sveštenike, a sad ima zlatne putire, a drvene sveštenike. Da nam bude stalno pred očima da li ćemo biti drveni ili zlatni sveštenici, to zavisi od nas. Smisao je u tome da se potrudimo, a i Bog će pomoći da dorastemo vremenu.